umirem za pitom. Ne pitaj me kako sam danas. Lignjoslave, jesi li me vide? O, u redu. Piši kad stigneš. Dobro jutro, gospodine Lignjoslave. Jeste li spremni? Za odlazak kući. Da, za razmenu poklona za dan bratstva zaposlenih. Gospodine Krabo, možete da me platite da stojim za kasom, primam poručbine i vraćam kusur, ali nemate tih para da me platite da se ponašam bratski prema ovom stvoru. Lignjoslave, takav vaš stav jeste razlog za ovo naše izmotavanje. Obratite pažnju, momak ima iznenađenje za vas. Lignjoslave, u ime bratstva zaposlenih primi ovaj poklon. Tada! Ja, srce te. Probajte, gospodine Lignjoslave, stajat će vam kao salivana. Nisam bio siguran koliki treba da bude otvor oko vrata, pa sam za probu koristila belicu. Dopada li ti se? Malo me svrbi. Od čega je napravljena? Od trepavica! Mogu li sada da se vratim poslu za minimalac? Kada ti njemu daš poklon. Kupit ću mu lopticu skočicu. O, ne, momče, znaš pravila. Moraš da napraviš poklon. Napravit ću samo korake ka izlazu. Lignjoslave, je li ovo bolje? Napravio sam ju od suza. Znao sam da ćeš se dozvati pameti. Napravi nešto lepo. Zašto ne mogu nešto da kupim za malu nakazu? Ako ispustite jedno parče moje pite, iseći ću vas na parčiće. Čekaj! Zdravo, zdravo. Te domaće pite zaista lepo izgledaju. Nisu domaće, napravljene su u fabrici bombi. To su bombe. O, šteta. Mislio sam da su pite. Hteo sam da kupim jednu. Čekaj! Šalili smo se, nisu to bombe. I jedno parče moje pite, $25, molim. Sa čime su? Za lišnjama! Nadam se da će mi ovo skinuti gospodina Krabu. U redu, gospodine Krabo, evo je, tek ispečena. Sada se vraćam svom životu.